očigledno je da se u našem društvu i državi godinama unazad dešavaju različite stvari koje možemo da komentarišemo na ovaj ili na ovaj način, ali da se dešava jedno totalno rasulo u pogledu utvrđivanja i lične i partijske i društvene i tako dalje odgovornosti, pa je da je sve prosto, kako da kažem, nejasno, da mi ne znamo pravila po kojima se ponašamo, te tako niti možemo da utvrdimo ko je odgovoran, a ako utvrdimo, to se politički smešti u nekakav politički kontekst pa ili se zaboravi, da je nekom pala genijalna ideja na pamet da jedan portal upozorava građane i građanke na pitanje odgovornosti. To znači da u našoj državi jako malo stvari funkcionišu ako će portal da rešava pitanje odgovornosti. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da to mislim da nije utopija, mislim da je potrebno i mislim da taj portal može da postane, ajde da kažem, jedan mali delić savesti pre svega naše političke elite, ako ništa drugo.